Nakon što su saznali da je Viki Mitrović trudna, Marko i Mitrovićeva su žestoko zaratili zbog odluke da li će roditi dete ili ne. Okršaj je žestoko kulminirao, a onda se Miki umešao rekavši da je ona jasno rekla ko je i šta je, a da je Marko taj koji je prihvatio tu činjenicu zbog intimnih odnosa, a onda je usledio haos kada je Viki opalila šamar Osmahčiću koji je uzvratio do te mere da joj se glava okrenula. Ona nije dobra majka već sad, šta će joj dete? On je isto bolesnik, da bi jebao. Žena je rekla da se kurva, govorio je Miki. Miki, slagala me, ona nije rekla da će roditi. 4 puta mi je rekla da ako se to desi, pravdao se Marko. Tad nisam bila trudna, ti ne znaš jer nemaš dete, nećeš ga nikad ni imati, vikala je Viki, a u jednom momentu je Viki izgubila kontrolu i udarila Marka, koji je odmah uzvratio šamarčinom, ne obazirujući se na to što je ona žena i to žena koja nosi njegovo dete. Njih dvoje su se žestoko sukobili, zbog čega je veliki šef doneo odmah odluku da Marka kazni 6-mesečnim honorarom.